Drvenice, javi se da vidiš kakva nam je Deniz danas. Evo, danas imam takav punk styling. Sam punkerica. Ništa. Ništa. Ništa danas. Od toga nema ništa. Ljut je na nas. Možda još malo. Gledaj. Šta? Da ne pobegaš. Aha. I odereš guzicu gore. Da. Zamisli. Pa kako ja ne bi mogla ni da se ponijem do ovde. Nije. Da padnem tri puta. Polomim kučmo, kičmo, kučmo. Drvce! Javi nam se, drvce! Mislim da se je već ugasio. Nije se ugasio. Šta se čuje? Mani, mani, nek se noće sjavi. Ništa od toga. Ništa. Ništa. Više sreće drugi put. Da, idemo napolje. Pa šteta. I evo. Još budemo prljavi. Da, da. Kod drve to. Da. Nije. Nije? Nije. Sve, to je jedno. Ne.